A večeras u finalu Močvare. E, da. E, ali smo zbunjeni. Čekamo da vidimo. I uvek, znate kako, dragi naši, kada vidite nekog, nije to što vidite. Taj neko možda neki drugim stvarima se bavi ili možda neke druge stvari zna. Tako mene kad vidite, mislite ovo divlji, veliki, a on u stvari duša. Mica. Jest. Pa i ona dela kao Mica. A nju kad vidite, kažete, bože, divna, a ona u stvari... Dobro nam došla, Katarina. Pa hvala. Ajmo pre Močvare da pohvalim još jednom gospođu Snježu. Mnogo si se oduševila kad si ušla. Ja sam ovo dobila na poklon. Mislim, ja sam malo izludila poklon, ali gospođa je bila dobra. Ja sam se odmah oduševila za Uskrs. Ovo će da krasi moju korpu, a čestitamo danas katoličku Uskrs. Svim senčanima i svima koji slave. E da, vidiš senta gde ste snimali, tamo da ima ljudi koji većinom slave. Slave, da. Bravo. I Močvara. I? Uvukli ste nas sve u vaše tajne Močvare. I šta ćemo sad, da. Pa sad ćemo sačekamo kraj i to veliko finale, da vidimo sve do kraja, da li je baš sve onako kako... Još uvek dvosmisleno, može i ovako, može i onako. Pa, komplikovanije. Ja sam tako odgovarala i svojim prijateljima koji prate Močvaru i koji su od treće epizode krenuli da šalju poruke. Jel si ti ubica, jel ovaj ubica, jel sin ubica, jel brat, jel doktorka. I onda sam ja zapravo zaključila da ti svi oni ne žele da znaju, nego da im ne uzmem tu radost ako su u pravu ili nisu u pravu. A jeste potpisali ugovor da ne sme se pričati o tome? Jesmo i to. To je uvijek ima na početku o čuvanju informacija. A i nije, glupo bi bilo. Zašto bi onda gledao seriju ako ti ja ispričam kraj? Stvarno jedno čekamo. Čitamo knjige od kraja ili čitamo. Najbolje oni kažu da ti kažemo sudbine. Nemojte, ljudi. Pustite me se iznenadi. Znaš ko znači čitaju natalni horoskop karte i ono. Kažu da ti kažemo šta, ba nemojte, pustite me se iznenadi. Sudbina Močvare je nekako bila predodređena da će nam se i ova druga sezona mnogo dopasti. Zaista nas je kao nekim pipcima onako uvukla u sebe. Šta bi ti rekla? Šta je presudno? Je li ekipa, scenario, muzika ili se sve onako sklopilo? Sve. Pre svega scenario i Oleg i Milena pre svega, pa onda i muziku. Ne smemo, ona daje na atmosferi ono koje ja sam tiho teče reka slušala zilion puta, nekako se uvlači. A onda i glumačka ekipa i svi oni, ne samo ta ekipa, nego i ekipa koja je bila i iza kamere i koji su pomagali da sve to izgleda vizualno kako izgleda. I te boje. Nekako Močvara, sve je u bojama leta, a ništa nije lepo. I novi ljudi, novi glumci, u stvari i Sente, momci, Mađari, divni glumci. Koji su pravo osveženje, ja mislim, cele ove priče. Svakako mi retko i čujemo na našim televizijama mađarski jezik. Mislim, sem ako gledaš novosadske neke kanale ili TV Vojvodinu, ali mi koji imamo kulturu negledanja zapravo tih kanala, onda je pravo osveženje da čujemo i taj jezik. I glumci su odlični. Da, bili su nam, dobar deo njih je bio ovde, upoznali smo ih, tako je. I videli ste koliko su fini, lepi, zdravi. Mnogo su lepi i talentovani i fini. I stvarno jesu onako. I oni su doneli tu neku novu boju. Pa jeste i nama je bilo divno da se izmestimo iz Beograda. Jer kad god je snimanje negde van Beograda, nekako je lepše. Zato što ti je to jedina obaveza. Zato što si u nekoj sredini koja nije tvoja. Nemaš ništa drugo da radiš sem tog dana da snimaš to. I nekako ekipa živi zajedno. I mislim da se to i vidi. Vidi se. Jako smo lepi. Kako ste uspeli da prevarite mnogi ljude? Pa evo, poput mene, koje ubice, ja sam nagađao. Ti si rekla ne. Ne, ne, nisi ni blizu. Ja koji volim trilere, koji volim da čitam, koji volim te filmove, koji mi Jun Nesbø je omiljen pisac, omanem u svemu tome. Kako ste uspeli da nas prevarite? To je gluma, ima nešto i do Milenine drame, ima nešto i do toga kako nas je Oleg vodio i u tome koliko ti zapravo i... Mislim, nisam ubica u privatnom životu, pa da to potvrdim, ali verujem da ljudi koji to učine i tekako se potrude da okolina to ne primeti. Definitivno nas je Močvara... Znam koji je ubica, ove što se ubio u Bunaru, on je sam sebe ubio. Naučila nas je Močvara da ništa nije kako izgleda. Ništa nije kako izgleda. Veliko finale poslednje epizode večeras na RTS-u. Gde možemo da te gledamo ovih dana? Pozorište, neka pjesa, ali imaš nešto da naš? Nemojte da nabravim sad. Dobro, daj nešto se uspira. Buha radi u Ubistvu u Orient Expressu. To će biti zanimljivo. Darija Mihajlović režira. Andrija Mirošević je Hektor Poirot. O, pa divno. Velika ekipa i Buhina ekipa. Goran Jevtić, Viktor Savić, Borka Tomović, ja, Jelena Trkulja, sve Buhini glumci nekako tome. Kad je to, Kaća? Verovatno kraje maja ili početkom. Da dođete pre toga svi ovde u Šarenicu. Ali sve nas dovedi. Imala u seriju omamljivač za stoku.
Kad bi ti odgovorila na to pitanje, sve bi ti bilo jasno, ali ja mislim da već znaju da sam ja sam u sebe već okrivila da za nešto jesam kriva. Tako da gledajte sad. Pitan da li imaš to slučajno na basket da se brani? Možda imaju moji na selu. Proverit ću ako ti treba. Hvala ti što si nam bila. Gledamo Močvaru.